Di si? Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli u još jedan vlog Reboot Infogamer nakon 5 godina and shit. Yeah. S nama su Nidža i Tone. A šta ima puno slobodnog mjesta negdje? I Lovro, ali je Lovro na telefonu. Ona je Folro. Kaj mene sam snimaš, daj odjebi. Kaj? Postojanost blagajne znači da postoji grubajna. Moguće, da. Googlej. Či ovo je sve red. Ovo je sve crveno. Ovo je sve crveno. Jer je red. Da, odjebi. Bojan Leš, to je to. Bojan Leš. Borna je kupio karte. Prezime se, oprosti. Preblizu si mi. Preblizu si, jako. Grada u kojem si ti Još, etak. Ja sam sad Sad si okej. Sad si okej. Samo jedna Da, i sad moramo čekat. Skroz tamo. Ovo je sve Riverdale. Opet sam ti bio blizu. Ne zove se bez veze check in, jer moraš čekat. Kužiš, da čekaš da bi ušao in, check in. Znači, prije igrica idemo čekirat knjige. Idemo, Bobi, mi smo dvije, ni, šta? Ide. Ovo ti je inter knjiga. Za ljude koji ne znaju ovo je Lovro. Hvala vam. Ok, mi sad čekamo. Čekamo. U redu i to nije u redu. Bobi mora probati ono AI fotku. AI fotku? I ti, Da. ti moraš, ali ti veze, ti super gigadu. Zake nisu nazve A1 fotka? Dobro, sad čak se i mičemo. Mi ćemo se u redu i to je u redu. Ne, fuck. I prošlo je 3 sata od kad smo se zadnji put vidjeli. Bobi izgubio naočale. Ono leđa me bole već. Da, izgubio sam naočale. Da, Jesam vidio naočale. Da. ukrot je lik koji jebi ga, nisi cool za njega. Strašno. Ima još puno. Još uvijek nisam stigao vidjeti 5 sati čekanja. Našao sam naočale. koliko je regije iza nas. Ti matere. I sad je nedjelja. Došli smo da reboot. Realno nam je 2 dana. Kako ti dojam? Čak su se i ljudi raščistili koliko nam je trebalo da uđemo, stari moj. Dobro, bar ćemo sad moći u miru se pokladiti. Je, kak ne. U kojem je ovo paviljonu? Haha, glupa ne. Free candy. Je li on samo uzao Šaka zlu. Hoćeš? I sada je reboot. Reboot. Free candy. Hajde, pohitajmo. Ajde, vodi. Idemo tamo. Wow.
majmun snima sve. Da. Don't do that. Nemoj. Da sam mogla biti našao u Japanu. Kako ti se mogu dužiti? Jel može novčano i kaka? Da je novčano bilo bi kupovina ovo. Ne, okej. E sad, znači... Objasni šta se upravo desilo. Znači imamo Dabas. Imamo Dabas. Za neki... Za bokse. Nije se ništa desilo. Ovo se desi kad si neodlučan i... Pavle je malo zasusio zato što... Samo ti uživaj čitaj neka veselca. Nisam mogla naći u Japanu, pa sam našao ovdje bar. To ne, ti sjećaš onaj klevodog pravila što se bodovanja tiče. Da, okej. Uglavnom mi ćemo sada igrati Dixit. Dixit. Znači 6 karata, seks karata. Ako bi mogao podijeliti neko, bilo ko. Ne, ovaj se zajeba. Pa on je posegao. Moramo igrat, ali gledajte mene, ja sam fotograf, ovo je lijepa fotka, nije, da igraj. Moraš SF odmah, SF. Tako je, SF. Imam poslije, to je Tam ćeš biti. Evo i tamo imamo linkove. Ajme Super Mario. Nije to Sonic. Sonic. Sonic sa Temua. Sonic. Ti si šole. Pohitajmo van, molim vas. Idemo. A čekaj sad. Je ovdje za spot jebeno. jebeno. Ti nisi nikad jebao na grobu. Nisam. Nije nikad jebao na grobu. Dobro da sam jebao. Kupovali smo stvari, popili najgoru kavu. Bobi, kak je tebi bilo? Buras, pijem ove Monster da ne zaspim. Još preko ribu. Istina, ali nije se baš micala, nije se trzala. Zaledila se starim. Buras, kad je tebe vidla pored mene, nije bilo dobro. Ne, jednostavno ne mreš. Ne daš, vidi ga. Ne daš šanse. Znači, ko da ješ sa Stojadem, on se utrkivat i Ferrari. Znači ne. Pa da, ja sam Ferrari, ali bez motora, da. Ne. Ne, Lamborghini, ali oni traktor. Ne, jednostavno nemaš šanse. Gle ga, još zna plesat, peder. Buras, ja da tak plešem, bi znao ja plesat. I sada, ovaj kraj, idemo u Sutton Nije i kraj, vidimo se. idemo u raj, Buras. Nije Japan, da je samo raj. Pijem čaj, ne pijem Monster, ali nema veze. Jel može ovaj vlog imat kraj? Ne može, idemo čekat u redu još 3 dana.
Yeah, došli smo na vele sajem na prvo Interliber. Možda padnu neke rijetke dobre knjige. Sve je puno ljudi, no ja nemam brige. Hajdemo na Infogamer, igra video igre. Čekali smo u redu jedno 10 dana, no barem nismo bili gladni, dobra im je hrana. Krenska bit cheesy je na debrecika, zaštitar te gleda kako da te možda raskrinka. Ljudi su obučeni u razne gaming likove, nema influencera da te šica za klikove. Nakon runde Dexita počelo mi se spavat, možda će mi pomoći ova stimpa kava. Bilo od vanilije i od marcipana, da vas nudi razne manke, no ne bolje od jebana. Bilo puno ljudi koji dolaze vjerno, lobby zašprehava malo, ali jednosmjerno, yeah.